Guarda. Nemoj ruke gore! Jebe ti se, e! Jebi ga, Lazo, jebi ga, to! Ajde bre! Koja sprdnja, jaoj bože, pa ovo je neverovatnost, brate. Nema pojma, reći. Ma nema bre pojma. A znam da ga gotiviš da ga znaš, ali nema pojma. A bolje, da ne znam da ga. Laza ga čeka na kontru, brat. To bi bio Laza, da. Da, bo trče Laza. Dobar, Laza, talentovanje, ne ove ne, zašto nema kondi. Lazo, brzi kao mulja, Lazo, stavite! Skroz. Ubi ga sad!
pijan opišem ovo. Da nisam lik koji se udvaja zlovom, ja sam MC. Sada puni dub, ja sam MC. Sada ti si tu, pravimo žuku u klubu. Pa me tražiš na YouTube-u, na plavom zubu. Čula si u kraju koji je u fullu. Imaš čustu playlistu, pošto Duki je na njoj. Čuješ moje ime, pitaš se koliki je moj. To je veći ti rebus, opusti se i broj. Napravimo svoj, odmah upišimo broj. I sutra dok kreni nešto vrlo važno da ti kažem. Malo, malo sam ja pijan. Nisam mi da ciljam kada vidim bebe. Malo, malo sam ja pijan. Nisam to noć ja stigam. Ti si pored mene. Nisi nadarena, ali bit ćeš obarena. Pre to je proverena, tu ti potpisuje ja. Znaj da žene kod mene, samo kupe po ene. Ako su dobre i zgodne, maštovite vene. Istražuje kakve su i upibavu terene. Jer se ložim na muvanje više nego da jebem. Ženo holi ja, je ne izlečiva. Ja ti napadam rečima, neka bi se ispečila. Možda se i uverila, jer ću reći bez problema. Da imaš profi guzu, ko što pola grada nema. Zato je mrdaju ritmu i drma i kukove strasno. Ti si na žuci i sada ljuzga je ti jasno. Ne gledaj me tako, nisam pao sa butona. Ali sam odran od američkog bourbona. Malo, malo sam ja pijan, nisam ti da ciljam, kada vidim tebe, malo, malo.